Aleksić. Zahvaljujem gospodine predsedavajući. Ovo je još jedan u nizu zakona kojim smo želeli da podstaknemo rast privrede u Srbiji, da predložimo smanjenje poreza na dohodak građana. Nažalost, vi ne želite da ovaj predlog zakona stavite na dnevni red zato što nije u duhu vaše politike. Vaša politika nije da se bilo šta da građanima Srbije, već samo da se od njih uzima. Pa tako i ovde niste spremni da se odreknete bilo kog nameta, takse, poreza, prireza, koji naplaćujete građanima Srbije, već samo to iz dana u dan povećavate. I zato i ne možemo da imamo niti rast privrede, zato ne možemo da imamo bolji državni standard, zato građani Srbije imaju najniže prosečne plate u regionu, zato je naša najniža minimalna zarada najniža u Evropi, zato smo na začelju u Evropi po rastu BDP-a za 5 godina prosečan rast je 1% za vreme vaše vladavine. Kumulativni je 5,25%. To je dokaz vaše ekonomske politike. I to što nemate sluha za ovakve zakone koje mi predlažemo, to je i rezultat stanja u kome danas živimo. Zadužili ste državu sa 10 milijardi evra i svakog građanina Srbije za vreme vaše vladavine, a govorite o nekakvim suficitima u budžetu, govorite o nekakvom rastu BDP-a, pričate bajke građanima dok im zavlačite svakoga dana ruku u džep. Najskuplje gorivo plaćaju građani Srbije u regionu, uzimate pare penzionerima, uzimate vojnicima, uzimate lekarima, uzimate prosvetarima, uzimate poljoprivrednicima i čitava politika ekonomska je usmerena samo kako odrati kožu sa leđa građanima Srbije. Ali je problem što nemate više šta da uzmete iz tog novčanika, jer ste za ovih 6 godina osiromašili građane Srbije. I ja vas zato pozivam da zbog svega ovoga što sam rekao, stavite ovaj predlog zakona na dnevni red, da diskutujemo o tome da li je možda došlo vreme da se smanji stopa poreza na dohodak građana koji naplaćujete. Lako je voditi ekonomsku politiku koju vi zastupate, samo uzimati od građana, stavljati u državnu kasu, a onda uzalud trošiti na projekte koji isključivo imaju za cilj propagandu i promovisanje režima zarad kupovine glasova. Dakle, pozivam vas još jednom da stavite ovaj predlog zakona na dnevni red, a da ukrstimo argumente da li ga treba usvojiti ili ne treba.